Žarko, molim. Dobar dan. Dobar dan. Ako ja ovde ne izgubim glavu, neću nigde, majke. Samo zbog stolice. Mislim, zbog Jelene ili zbog stolice, ne znam. Dobro, ajde da te pitam i kao bivšeg policajca i kao našeg sagovornika ovde, ja to kvalifikujem po komentarima naših gledalaca da si bio adekvatan sagovornik, da nekako to tvoje taksativnost u tome kako si pričao, manje dajući smernicu gde može slučaj da ide, ali i iz ideje da može da ode na sve strane, je nekako kvalifikovano kao... Zato smo pričali, Boško, da više pravaca uvek treba raditi. Znači, istraga ne može da se usmeri samo, na primjer, u tom jednom ili dva pravca, nego više pravaca. I evo, izašla iz tog jednog pravca izvršioci. To je sa operativne obrade lica mesta su ljudi izašli. Da. A to smo potencirali od prvog dana kada smo razgovarali, kad sam rekao da ne treba novinari da rade razgovor sa meštanima. Meštanin je dao podatak da je video u to kritično vreme taj koji veše Fiat Punto Panda koji je bio bele boje, da je stajao ispod kuće, da je video čoveka kako izlazi iz automobila, nešto gleda i da se vrati u auto. To je podatak sa lica mesta. Znači, iz onog kriminalističkog postupanja operativne obrade lica mesta. To je odatle dobijen podatak. Znači, mi ono sve što smo pričali, to se obistinilo kao tačno. Znači, nije iz porodice, nije bio klasičan tiper, nego je izašlo znači podatak je dobijen sa operativne obrade lica mesta. To je, znači, to smo stavili među prva tri pravca u rešavanju ovoga problema i to se pokazalo kao tačno. Sad, niko od nas nije mogao pretpostaviti da će doći do saobraćajnog udesa i to dete na takav način da završi svoj život. Ja opet kažem, treba poštovati prezumpciju nevinosti ova dva čoveka. U kom smislu? Evo zbog čega. Znaš da je to sad najgora reč koju kažeš u kontekstu onoga koji gledaju i koji su ostrašćeni? Vidi, Boško, ja moram da pričam kao profesionalac. Izvoli. Znači, ja ne smem da se rukovodim motivima anarhije, rulje i tako dalje. Jer onda nismo država, nego smo divlji zapad. Ova dva čoveka su pod obradom sad. Oni nisu imali direktan umišljaj da počine ovo što je počinjeno. Oni su monstrumi ispali što detetu, a kad su to uradili, nisu odmah na licu mesta pozvali hitnu pomoć ili velikom brzinom nekom dete da je jedan držao na rukama i odveli ga u najbližu zdravstvenu ustanovu. To je Bor, pa posle i tako. Jel, dešava se saobraćajna nesreća. Vi kad vozite auto ne očekujete da dete visine 80 cm da vam naglo istrči pred auto. Jel tako? Hajde da budemo realni sad. Ne branim ja ove ljude, to mi ne pada na pamet, nego ih strašno suđu. Iz ovog drugog dela ne možeš ni da ih odbraniš, apsolutno. Ne pada mi na pamet da ih branim. I onda te priče, oni bili pijani. Eto, to je sad. Samo da vam kažem, Boško, pijano stanje ne smanjuje tvoju krivičnu odgovornost, niti je isključuje. Jer ti si sebe svesno doveo u pijano stanje. Znači, da li si koristio narkotička sredstva, da li alkohol, ti sebe svesno dovodiš. Čak nema ni smanjene uračunljivosti ili bitno smanjenje uračunljivosti. Ti možeš uračunljivost da isključiš samo kod duševno obolelih lica, koji nisu svesni postupaka svojih u datom momentu. E sad, ovde je najvažnija stvar. Imamo inicijalnu informaciju koja je dobra, imamo neke tragove, ali nema tela. I nemamo mesto gde je telo bačeno. Jer pazite, pošto smo isto i to, Boško, pričali, da je potrebno, šta smo rekli, bližu okolinu detaljno obraditi i širu okolinu lica mesta. A ta šira okolina lica mesta je obrađena, to je bila ta deponija. Gde su radili i bageri, i psi tragači, i tako dalje, i tako dalje. I nijedan trag nije pronađen. I još nema tela deteta nigde. Sad tu ima niz okolnosti. Telo kad je bačeno tako na deponiju, dolazi odmah do određenih morfoloških promjena koje prouzrokuju i promjenu mirisa ljudskog tela. Tako da pas ne može da nanjuši taj trag koji je, te mirise koji su
prouzrokovani smrtnom posljedicom. Jer to su strašno brze promjene nastupaju u organizmu, posebno kada je telo na polju. Drugo, na deponi ima glodara strašno puno. Pacovi, miševi, psi, svega i svašta ima. Drugo, njihova priča, odbacili smo tu telo, pa je ovaj drugi narednog dana došao i premestio telo na neko drugo mjesto, a neće da kaže na koje mjesto. Ja tebe gledam. Zašto neće da kažem? Pa krije verovatno nešto. Da bi postigao. Ne mogu dalje da idem. Nemoj da ješ dalje. Javnost onda osuditi da ja tu nešto fantaziram i tako dalje. Ali hoću da te pitam kao građanin jedno. Ako neko prizna, ali ne idemo dalje. Ni u kakve presmeti. Pretpostavke mi nismo ni radili. Samo kao čovjek iz policije. Ako neko prizna da je prvo udario dete, a potom i prizna... Sa 20 km na sat. Sa 20 km, eto i to je. To je barem ono što sam ja čuo na konferenciji za štampu ministra policije. Da, i toga se i držimo što je rekao ministar. I hoćeš da ti kažem nešto. Ovo je prvi put da sam čuo i oni koji gledaju ovu emisiju znaju da apsolutno ne inkliniramo ni ka vlasti, a ni na ovu drugu stranu. Ja pričam kao profesionalac. Ja hoću ti kažem komentar običnih ljudi da je ta konferencija za novinar juče koju je gospodin Gašić održao i jedni i drugi i oni koji vole vlasti, koji ne vole, kažu da je bila onako taksativno po meri jedne funkcije i jednog obraćanja u odnosu na jedan slučaj. Šta ti misliš o tome? Da vam kažem, ministar policije naravno da raspolaže sa konkretnim informacijama sa lica mesta, po svojoj funkciji dobija sve informacije. I on je to ovako objasnio, ali nije ministar objasnio zašto tek posle 10 dana, posle tako intenzivne potrage, gde su ogromni ljudski resursi bili uključeni, dronovi, i tako da ne nabrajam sve, veliki resursi su, ispoštovane su ta sva pravila u takvim situacijama, znači bliže, šire područje lica mesta, provera baznih stanica i svega, i da nisu uspeli da nađu nijedan trag na deponiji ili bilo gde koji bi ukazivao na postojanje tela ove devojčice. I sad tela nema. Ovaj vrti jedan priču, te mi tu ostavili, ovaj drugi ja se vratio narednog dana i sklonio je. Gde si je sklonio? Gde je telo? On mora da kaže gde je telo. Ali da te pitam, evo sad... Jedan je direktan u smislu tom izvršilac što je udario kolima. Sad, to se može podvesti pod saobraćajnu nezgodu. Što niko od nas nije pričao da je to jedna od mogućnosti. Mi ovde, barem u ovoj emisiji, mi smo pričali o metodologiji rada u ovim slučajevima kada nestane lice. Razumete? I mi smo rekli da se radi operativno, da je jako dobro obraditi operativnu obradu lica mesta i blokirati, odnosno, tako sam rekao, izolovati to područje u kome će samo da budu policajci koji će rade operativnu obradu lica mesta. I da je morao neko nešto da vidi ili da čuje. I ključne osobe si rekao da treba da... Naglasio sam da svako ko gleda na lice mesta, kuća, kafić, prodavnica, ako gleda na lice mesta, treba detaljno razgovarati s tim ljudima. I tako je ispalo da je žena videla taj beli, tu pandu, punto, šta li je bio. U tom, nije majka, komšinica je jedna dala podatak. I eto i ono. Sad, ne može čovjek da se veže za sve te informacije. Uglavnom je operativna obrada lica mesta dala moguće izvršioce. Ja hoću ovo da pitam. Tako da smo mi metodološki sve to lepo objasnili. Dobro. Sve smo lepo objasnili onome što je ružno. Ovo je stvarno grozna situacija. Hoću ovdje. Ako je neko priznao da je uradio to monstruozno delo i da je bacio telo tamo gdje je bacio... Pa ga premestio. Koji je razlog da taj čovjek... Kao policajac, nemoj da prepoznaš, samo kao policajac mi reci, bivši, šta misliš, koji može uopšte da bude razlog da neko sad kaže, e pa neću da vam kažem gde je. Može da bude strah. Zločin je već učinjen? Može da bude strah. Od čega? Već je učinio zločin. To je jednostavno strah u ljudima. Kod saobraćajnih nesreća, recimo, vi imate situaciju da čovjek, na primjer, na nekom putu ili negde udari pešaka i pritom čak nije ni kriv, ali pobegne s lica mesta. Pa dođe kući, odsedi kući jedno 10 sati i kaže, idem da se prijavim.
u 90% slučajeva to bude. E sad, ovdje su njih dvojica bili. Dete u pitanju. Ja stvarno ne mogu ući u mozak tih ljudi. To je jako teško. Oni to moraju da objasne zašto i kako. Jer, pazite, oni da su dete uzeli i na jedan primeren način postupili u toj situaciji, odveli ga u bolnicu, obavestili policiju, sve bi to imalo drugačiji tok. Vodilo bi se to, saobraćena nesreća bila, tu bi onda tek majka, recimo, imala velikih problema da nije vodila računa, izvela je dete na trotoar, ostavila ga tako bez neke posebne pažnje i dete izletelo ispred automobila, razumete, i tako dalje. To bi, i tako bi se to završilo. Ali bilo bi ono, jao, strašno, dete 20 mjeseci pod kola, ali to se u saobraćaju, nažalost, dešava. I u Beogradu ovdje, ja sam imao slučaj na Fontani gdje čovjek van pešačkog prelaza naleteo, žena je prelazila, baka nosila unuka u naručiju, pokupio je baku i unuka i ubio ih. Otišao čovjek kući, bio kući dok se nije malo psihički sredio, obukao se, otišao u stanicu policije Novi Beograd i prijavio se. I oslobođen je optužnice. E, i tu dolazimo do tačke oko čega se razmišljaju obični ljudi, čak i kad sve ovo unapred znaju. Ideja da prođe neko vreme i dođeš kući i osvestiš se. Da. Povratiš od tog šoka. A onda se daš u potragu i odeš na lice mjesta da se ostalim ljudima pretražuješ tere. To je ono za što on mora ozbiljno da odgovara. Sad ja sam razgovarao s jednim drugarom koji je advokat i ja sam ga pitao koja kvalifikacija može doći u obzir. Imate jednu grupu krivičnih dela, ova gdje je smrtna posljedica nastupila ili teška dela protiv bezbednosti saobraćaja sa smrtnom posljedicom. Tu je maksimalna zaprećena kazna 10 godina. A sve ovo posle što se dešavalo, prikrivanje, pa prebacivanje tela, pa onda to, taj bezobzirni postupak da se ti prijaviš kao da tražiš dete. Ja sad ne znam... Susret sa ocem. Da. Dete u gepeku, on govori, ne znamo, nismo ništa vidjeli. Kako tu bezobzirnost možemo da okvalifikujemo? Monstruoznost. Eto, monstruoznost, bezobzirnost se u pravnoj teoriji kaže. Da, izvini. Kako možemo to, kako to možemo pravno da uobličimo i upakujemo i da stavimo u optužnicu? Ali ja opet kažem, ovdje sad najvažnije je pronaći dete, da se izvrši sudsko-medicinska obdukcija i toksikologija. Zašto? Zato što će nam to dati pravi uzrok smrti. I da li je posle tog povređivanja od strane automobila bilo nekih naknadnih, vidim sad da se manipuliše u javnosti, da je... Ništa nećemo da manipulišemo. Ali ja ne želim to da komentarišem, ja to ne želim da komentarišem, jer to je nečiji lični stav. Samo je ministar rekao da je bila bez svesti. To je, zato se toga držimo. U redu. Ministar ima tu informaciju. Ali ministar... Od njih, a nema dokaze... Da, od njih ima. Da. E sad, da li su oni dete naknadno preduzimali neke mere, ja to ne znam. To će obdukcija, sve na obdukciji se to može vidjeti. Uglavnom, oni su dete po izjavi njihovoj koju su dali na saslušanju, odneli na to mesto gde policija opet sad pretražuje, da bi ovaj jedan od njih sutradan otišao i na svoju ruku prebacio telo na nepoznatu lokaciju. I on neće da priča gde je ta nepoznata lokacija, ili je možda rekao, a policija sad to ipak na neki način eto radi, neće ništa da govori, neće još do iznosi dok ne budu 100% sigurni. Da, e sad... Ali mi, ja opet se vraćam na to. Ja sam slušao neke komentare, svi se vezali za majku, za porodicu. Ne, mi smo ovdje izneli mogućnosti, znači verzije mogućeg događaja. Jer ništa ne znamo. Zato policija radi samo u slučajima gdje je NN u pitanju. Kad je poznato nešto, to policija ne radi, nego tužilaštvo sa uviđajnom ekipom završi taj posao odmah na licu mesta. A ovo je bilo NN. Da li je dete oteto? Da li je dete trgovina ljudima, pedofilija i tako dalje i tako dalje, da se ne vraćamo na to. Ali mi smo ovdje posebnu pažnju u ove naše dve prethodne emisije lepo rekli,
koja je metodologija postupanja tužilaštva i policije u ovim slučajima. Još uvijek stojiš kod toga. I mi smo, naravno, Boško... Ne, samo da pitam, još uvijek stojiš kod toga i sada posle ove cele situacije, jer to je bila tvoja izjava vezana za metodologiju, da bi i roditelje i ljude koji su viđeni zadržao u pritvoru svoje vreme dok si rekao. Tako je, Boško. Jel šta, na primjer, da se desilo nešto da je upetljan neko drugi sa strane bio. A onda bi tu veliki problemi, Boško, bili. A ovako smo iz obrade lica mesta, policija što je radila, došla je do podatka da je određeno lice videlo taj automobil, bele boje i tako dalje i tako dalje. Policija je posle određenim proverama i sa video snimka videla da je to automobil koji pripada komunalnom preduzeću Vodovod iz Bora, koji imaju ukupno tri takva automobila. Sva tri automobila su izolovali, prebacili su ih ovde u Beograd na veštačenje i pronađeni su tragovi krvi, ali još DNK profil nije uređen, da su oni po njihovoj sobstvenoj izjavi čistili taj automobil varikinom i nekim isonom, kiselinom ono. Jel onda vreme čekanja rezultate se poklapa sa vremenom koliko smo mi čekali da se nešto... Tako je. E sad, tu je Jelena sljedeća stvar. Što to je, izolovani su nevidljivi tragovi krvi, nego tragovi koji su izazvani luminolom. To je jedno sredstvo koje se premaže određeno područje, pa onda UV lampama se osvetli i onda se ti tragovi pojave. E, sad se to izoluje i treba sačekati DNK profil da se uradi. DNK će se komparirati sa krvi majke, oca ili brata ovoga. Pošto su to krvni, direktni krvni srodnici. Jeste. Pa ako se to potvrdi da je krv od male Danke, oni mogu biti suđeni i na osnovu toga i na osnovu njihove izjave. Ali je sigurno jedna stvar da će oni tokom suđenja, naravno u dogovoru sa svojim braniocima koje će imati, pokušati da promene iskaz, da pričaju koje kakve gluposti i tako dalje i tako dalje. Što je, da kažemo, u sudskom postupku nešto što je normalno. Svi pokušavaju ljudi da se brane, odbrane, jer ovdje je veća sad nastupila sramota, to je malo mesto, ljudi se poznaju. Znate kako je to? Upiru u vašu porodicu prstom i tako dalje i tako dalje. Oni zbog toga možda su se i uplašili, ne znam šta da kažem, treba sačekati da se eventualno pronađe telo i da se utvrdi pravi uzrok smrti. Pravi uzrok smrti. I da li su preduzimane neke nasilničke radnje prema tom detetu nakon saobraćajne... Hoću ovo da te pitam, što se pitaju svi koji gledaju. Ako se telo ne pronađe, šta to znači za i našu želju da želju? Mislim, na našu srdžbu prema tim ljudima koji su načinili tako zlo. Uvijek će ostati da visi onda pitanje, i to posebno sa protokom vremena, ko zna šta je tu bilo? Evo imate komentare na društvenim nekim mrežama. Ovo je Vučić objavio zato da bi zamaglio prijem Kosova u Savet Evrope. Mislim, baš htjeli to da izbegnemo. Da izbegnemo komentare koji nisu... Ne, Boško, nije to komentar. Nego, kažem, šta čini vreme, protok vremena? Kakve se ideje u ljudskim glavama rađaju da daju komentare? I onda to pravi dodatnu konfuziju u celoj priči, što nema nikakve veze. Dobro, iz vašeg iskustva, koje su šanse da se ne nađe telo? Mislim da s obzirom da je ovo dete, to je tamo područje kako jeste, ima puno životinja okolo, sve što bude više vreme prolazilo bit će teže naći, ali nadam se da će policija intenzivnom pretragom terena i da će ipak neko od ove dvojice malo da popusti u celoj ovoj priči i da će reći pravu istinu gde je premešteno telo. To je neko moje mišljenje. Sa ovim ćemo da zaokružimo ovaj deo priče. Hoću samo informacija koju imamo sa terena da su lovci rekli da ne postoji ta vrsta životinja koja može na taj način da nauči. To su rekli lovci.
Dobro, Darko, izvini. To je njihovo mišljenje. To su rekli. Nije, okej, pa dobro, ja kažem, ja samo kažem šta može sve da se desi. Jasno, hoću ovo da te pitam. Ništa drugo. Eto, razne stvari smo pomišali i razne pravce smo uspostavili kao mogući raspred ovog događanja. Ali hoću da te pitam iskustveno, a sad ljudski, sad nema veze s ovim slučajem. A ti imaš iskustva sa raznim ljudima koji su počinili ove ili one stvari. Ja i Jelena od jutra su o tome razgovaramo, ali prilično bez ideje da navodimo na ovaj slučaj. Ovo mi slično nije bilo. Govorimo o psihi ljudi. Da. Šta se desi u mozgu? Ali ozbiljno te pitam, ne ove ljude. Šta se desi u mozgu jednog čoveka, običnog? Eto, njegovo okruženje, za njega, za ove ljude, kažu pristojni, nikad ništa, možda ponekad popili ili tako dalje. Oni su radnici, ljudi koji rade na održavanju tih vodovodnih instalacija. Odakle nam taj mozak sad? Ne znam, Boško, da li je to ona tradicionalna neka sramota da si uradio neko nepočinstvo u malom mestu, pa te obeleže naredne generacije. Znaš kako to ide, Boško, u malim mestima? E, znaš, to je ona porodica čiji je sin ili brat tamo pre, ne znam, toliko godina ubio dete. Znate, to sve njima prolazi kroz glavu. Teško je tu ući. S njima mora se razgovarati i pokušati barem ovog suvozača slomiti, ne mislim fizički, da kaže gde je telo prebačeno i tako dalje i tako dalje, da da još neke detalje ako postoje, da li je primenjivana još neka sila nakon saobraćajnog udesa i tako dalje i tako dalje. Ovaj što je to uradio, on je verovatno čovek još, ne znam, ne bih voleo da istrčavam sa nekim. Šta smo mogli da naučimo? Možemo, na primjer, mene bez ikakve namere da sudim. Ali razmišljamo o svedocima koji su videli dete koje ide putem i nisu ništa uradili. Možemo to da naučimo, da ako vidimo dete da samo hoda putem. Apsolutno, Jelena, pa to bi bilo nešto najnormalnije da priđeš tom detetu, da ga pitaš sine, gde ti je tata, mama, gde ti je, znaš, vidiš dete samo, 85 cm visoko dete ide samo trotoarom. Jesmo naučili da ako policija sprovodi istragu da možda se ne trpamo, da idemo svi na... Pa Jelena, pričali smo to stalno. Ali opet Amber Alert poziva, to je sad teško čoveku da bude... Amber Alert poziva na to da se daje informacije i da stalno informacije idu preko svih TV mreža, društvenih mreža sa fotografijom. Eto, to je to upravo da li je neko nešto video. To je suština cele priče. Da li si dete negde zapazio, da li si neposredno pre tragedije u tom mestu gde se to nešto desilo primetio, pa onda ljudi počnu malo da odmotavaju film. A pa da, bio je neki auto u to vreme ispred naše kuće, pa je stajao dole niz put, jedno 100 metara, izlazio je neki čovek iz kola. I tako se odmotala ova priča. Ali je interesantno da prvih 8-9 dana intenzivne potrage, kažem, bliže i šire okolina lica mesta ništa nije pronađeno. Jaka kiša? Pa nije bila toliko, Jelena, jaka kiša. To je smeće. Znate, na deponiji, i ovo je jedan čovek rekao koji živi tamo, svakodnevno dolaze kamioni, bageri, raznose to smeće, premeštaju to smeće. Razumete, deponija kao deponija. Mi smo ovde na našoj deponiji u Vinči, pronađeno je od strane uviđajne ekipe na desetine fetusa, recimo. Eto. Da. Pa, Jelena, jeste odvratno, ali je to činjenica. Vraćam na psa Zigi. Da. Vraćam psa Zigija. Još od, ja kao klinic, još od onog Vuka samotnjaka, pa Ani Lesi se vraća kući i tako dalje, kad mi kaže postoji jedan pas Zigi koji nema, on je najbolji, on sigurno pronađe trag. Ne znam da li zbog toga što milicija nije rekla, ili je to kao jedan od argumenta koji nije bio dovoljno adekvatan da se sad iznese, ali nismo čuli ni da je on dao neki trag. Boško, to je ono što sa protokom vremena menja se morfološka struktura tela. Koju pas... Nisam mislio samo na smetlište, mislio sam na kućno okruženje, put. Po novinama jeste, ali ne vidim. Jeste, dobro, nisam pročitao. Boško, imate tu te takozvane prekide. Dete, znači, izlazi u dvorište, ide ulicom, pa mu se prekida kretanje, stavlja se u kola dete.
pa se vozi do određene lokacije i tu imaš prazan hod. Samo sam mislio do kola. Samo sam mislio do kola. Da, da, da. Nema ni tu. Onda idete od kola do ovog otpada. Onda tu se ostavlja telo i narednog dana ponovo se prekida lice, odnosno mesto gdje se nalazi telo i nosi se opet na drugo mesto. No. Eto, to je to. Da. Meni je malo čudno kako je on, gdje je mogao da odnese to telo i na koji način. Da li je koristio neko prevozno sredstvo, ali verovatno bi policija... Možda ima još neko ko zna za ovaj događaj. Možda ima neki pomagač koji je pomogao, da mu je to neki rođak, kum, prijatelj. To ćemo ostaviti. Pomogao da, ja kažem, moguće verzije, Boško. Verzije, ovako pričamo logički. Čim pas nije, jer je pas imao isprekidano premeštanje tog deteta, odnosno kretanje tog deteta. Isprekidano. I morfološka struktura menja miris tela. Dobija telo mirise na koje pas nije dresiran. Jasno. Hoću samo ovo da pitam za kraj. Da. Ako uzmemo sve u obzir, i ako ti uzmeš u obzir iz svog iskustva pređašnjeg, mediji kao takvi, podignuta svest ljudi da se nešto dešava, da svi treba da pomognemo, da svi treba damo svoje mišljenje, da svi treba nešto da priložimo. Šta za naredni put? Koliko smo svi preterali u ideji da kada smo prilagali, možda smo omeli policiju, šta je mera i šta od ovoga sa idejom da sada postoji Amber Alert, a onda smo svi uvučeni, ako svi vidimo i svi znamo, logično je, ne mi iz medija, ali da oni koji su kod kuće raspravljaju, misle, prave svoje ideje ili pokušavaju, oni da doprinesu tome, kako da se organizujemo u prilog tome sada i sa ovim novim saznanjem i sa novim informacijama. Da vam kažem, to je nešto prirodno i normalno kad se desi ovakav događaj, da ljudi razgovaraju, pričaju, iznose neke svoje zaključke i tako dalje i tako dalje. To je nešto prirodno i normalno. Ali mi samo iz službe i državnog tužilaštva moraju jednostavno uvijek imati pripremljene ekipe za ovakve situacije i da to kvalitetno odrada. Ja ne kažem da ovo policija nije kvalitetno odradila. Ja kažem iz onog metodološkog pristupa, opet se vraćam na to, te operativne obrade lica mesta izašli su izvršioci. Da kažem kolokvijalno. Izašli su iz te taktičke radnje. Zahvaljujući radu policije. Tako je, radu policije koje se primenjuje u takvim slučajima. Znači, policija je obavila dobro razgovor i dobili su podatak za taj automobil, izvršili proveru tog automobila, priveli osumnjičene koji su priznali izvršenje dela. I sad idemo, sljedeća etapa, to je da se pronađe telo Danke Ilić. Optužnica je za teško ubistvo, krivično delo teško ubistvo. Dobro, to treba dokazati, Dan. Samo kažem. Da, ok, kažem, to je osnov sumnje postavljen da bi se njima odredio pritvor. E sad, koliko će to opstati u toku krivičnog postupka, to je drugo pitanje. Ja kažem, ne treba unapred žuriti, ima osnov da se oni, da ih sud zadrži, naravno, ozbiljan osnov ima, pa da se sačeka DNK, ova analiza i eventualno kada se pronađe telo male Danke, da rezultati obdukcije daju definitivno šta je uzrok smrti, odnosno šta je prouzrokovalo smrt tog deteta i da li je bilo još neki, kažem, nasilnih akata po telu nakon udarca kolima. A opet, ministar je rekao da je automobil se kretao brzinom od 20 km na sat. Eto, sad to sve treba uklopiti, doneti, pravosuđe mora da vidi na osnovu svega toga i kad Danka bude pronađena, izjava ovih ljudi i drugih tragova, rezultata obdukcije, da uklopi onda optužnicu i da krene suđenje. Eto, to je to. Da. Nažalost, Danka više nije sa nama. I sa tom svešću mi idemo dalje. Ono što je moja svest iz cijele ove situacije da... Da roditelji moraju da čuvaju decu i da ih ne ostavljaju tako ni na trenutak, na samo posebno pored kolovoza. Dobro, sa druge strane... Mislim, i o tome smo pričali, Jelena. Kad ste vi mene pitali šta ja treba da radim. Dete za ruku i ideš.
ako ga pustiš u parkić, sedneš lepo na klupu, na bliskom ostojanju i dete se igra u parkić. Ali ga ti vidiš i tu je, ne može da naiđe auto, ništa i tako dalje i tako dalje. Naravno, nijedna majka ne želi. Znači, moramo da ima, gledaju telefon, pa dete... Znam da ima. Bio je slučaj u Nemačkoj skoro, gradilište je bilo, gde su uglavnom radili naši ljudi sa ovih eksteritorija Jugoslavije. Srbi, Bosanci, ovi, oni radi, ljudi i sad park tu. I oni vide, sedi majka na klupi, drnda telefona, devojčica sigra. Prilazi čovek i u pokretu je pokupio dete iz parka. I prizi radnici, oni se sjure sa gradilišta, uvate upropastili ga od batine. Ali ovde, pošto sreća javnost je dovoljno najehala ovu ženu, prosto ne bih da više sam na muci stajem. Ne, ne stajem ja nikome na muku. Nemoj tako, Jelena. Ne, prosto toliko su svašta pričali o toj majci, pa nije ispo taj slučaj. Čekaj, sačekaj, Jelena. To je jedan od metodoloških pristupa bio u rešavanju ovog problema da se ide od porodice. To mi je jasno. To mora ljudi da se uradi. Što se policije tiče, apsolutno opravdano. I onda policija kaže, e, okej, porodica nema veze. Zašto? Oni su nju 5-6 puta pozivali na informativne razgovore, pa je puštali. Znači, oni su bili nesigurni u toj priči. Policija ima pravo da se... Iz, naravno. Mi nemo. Pitanje je šta mi ko javnost dokako možemo, a kad postajemo i mi... To je druga stvar. Kad imaš, evo... Bilo je u jednim našim novinama, bila je priča, kaže da je u telefonu pronađeno na Google-u kako je ona proveravala rastojanje odavde, donde i tako. E tu nećemo, taj deo nećemo. Ne, nego kažem, bilo je. Baš zato kažem, aj sad malo mi da ostavim na miru, iako naravno svaka majka moja da pazi. Ne govorim ja ni koje su novinare, ni koji je novinar. Ne, hoću drugu da te pitam. Nego kažem, ovo Jelena što priča potvrđuje tu činjenicu. To je to. Evo, ja bih da zaključujem na ovaj način, da u stvari je iz ovog iskustva da ne sudimo nikome pre nego što imamo dokaze. Da, metodologiju sledimo. Metodologija je dala svoj rezultat. Ono što ti možeš da nam kažeš kao čovjek iz policije, ti izvori policijski koji, eto, jedan čovjek je izbačen iz službe, zato što je davao... I to iz kriminalističke službe. Je davao. I koliko... Evo sad, ako sad i mediji ne znaju šta će sa tim informacijama, policija zna šta će sa informacijama, koliko nije benigno da ljudi baš iz tog okruženja koji znaju kako mogu da naštete slučaju ipak puštaju informacije s vremena na vreme. Boško, tog voajerizma, ja to tako zovem, ima mnogo, a motivi su različiti. Nekad su lukreativni, nekad su da se napravim pametan u društvu i tako dalje i tako dalje. Pare? Pa kažem, lukreativni metod, novac. To je moguće. Ovaj čovjek je pričao negde, eto, šta policija radi, onda su ljudi iznosili neka lična mišljenja bez činjeničnog osnova, pričali su koje kakve gluposti i to je dolazilo i do novinara i dolazilo je tako do običnog sveta i to je ono, kad kažem, kad se napravi konfuzija. I on je suspendovan, bit će pokrenuta, verovatno, sektor unutrašnje kontrole će ga preuzeti da vidi da li je to krivično delo, da li je to umišljeno uradio u cilju sticanja neke imovinske koristi ili eto tako što je naivno postupio, da kažem, neku težu reč u toj situaciji, pa će proceniti i on će snositi određene konsekvence i najverovatnije će ostati bez posla. Da. A ja... To je to. Ako bih rekla. Da. Nema tu priče, ja kažem, to je ono što pričali smo, ja kažem, mi smo najkorektnije ovde pričali, verujte. Ne pričamo ovde. Uopšte, da ne mislite da smo mi istrčavali sa nekim. Ja sam se držao, Boško, i vi ste, Jelena, tako je, vi ste postavljali normalna pitanja, a ja sam davao metodološke i taktičke pretpostavke za ovo i šta se treba. Ja sam rekao, znači, iz operativne, kad sam rekao da onaj vaš kolega Filip, kako se zove, što se uključio, kaže, evo idem od kuće do kuće pa razgovaram, a ja sam to prokomentarisao, to ne treba onda radi nego policija i da se ta taktička radnja zove operativna obrada lica mesta svih onih kuća i svega drugoga koje gledaju na lice mesta i tako je ispalo na kraju sa lica mesta, znači komšinica koja je videla taj automobil, bele boje, čovek kako izlazi iz kola,
A oni su se prethodno tu pravili neko polukružno kretanje zato što im se pripiškilo bilo, pa su izašli iz kola i produžili u tom pravcu i, nažalost, naleteli na dete. Ono što je ovaj slučaj... Po njihovoj izjavi. Po njihovoj izjavi. Da. Ono što je ovaj slučaj pokazao da u stvari je ono u što smo najmanje verovali, u stvari bio rezon. Ono u što najmanje želimo da verujemo da čovek koji se kvalifikuje, koga mi kvalifikujemo kao normalan i svakodnevni tu i oko nas, može u nekom trenutku da ispadne monstrum. Iz te ideje završamo ovaj razgovor, nadajući se da smo i mi nešto, nažalost, na ovoj tragediji naučili i kao ljudi. Evo banalan jedan primjer, kad kažete iz našeg okruženja čovjek koga poznajemo. Moj pokojni otac, kad je bio mlad oficir, bio je kapetan tada, radio je u vojnoj policiji. Njegov kolega sa kojim je, znači, radio tu, u istoj jedinici bilo, posvađao se sa ženom u kući. Ljubomora, ono. I udario je ženu koja je od tog udarca nezgodno pala i preminula. I mesto onda je prijavio to policiji ili pozvao hitnu pomoć, on stručnjak uzme i u kofer i na Trebević je odnese i zakopaje. Pazi, na Trebević iz Sarajeva je odneo i zakopali. Znači, normalan čovjek, pritom pripadnik službe bezbednosti oružanih snaga, dobar drug, prijatelj, dobar starešina. S mojim ocem je čak proveo i na Sinaju, ono, sa snagama Ujedinjenih nacija šest meseci. Znači, proveren čovjek. Ali samo bez obzira na sve što si rekao, ipak na kraju kukavica. Nešto si radio. To je monstrum, Boško, po meni. Pa kukavice postaju monstrumi, vrlo često je povezan. To je monstrum, čoveče. Moraš da se suočiš sa problemom i da ga rešiš. Desi se nehat, ljudi. Evo ja na ovoj stolici klimavoj, sad sednim, padnem ovde na glavu, a Boško i Jelena me ovdje... Samo ti kažem, to nije iz nehata, to ti Jelena namjestila. Ja mislim da nije. Yesterday, idemo na yesterday. Žarko? A da se ozbiljimo na kraju? Mi smo vrlo ozbiljni. Jesmo, ne. Ja sam rekao na kraju, sam relativ. Profesionalno se... A i moramo malo da se vadimo. Da se pravimo što neću da poludimo od boli i oče. Moramo malo da se vadimo i svi koji nas gledaju, sigurno sam u togu dana svi nas smeju. Ljudi će komentarisati i pričati, ova je rekao na televiziji ovo, ova je rekao ono. Ljudi će uvek sve komentarisati. A mi smo rekli da je nju auto najverovatniji udar. E, da ti kažem. Ajmo da kvalifikujemo one za kojima želimo da se uvodimo. Tako je. Razumevanja, empatije, tuga je normalna i stres je normalan i empatija, pre svega da još jednom ponovim, i pre svega zbog ove male devojčice i... Nismo mi krivi što se desio ribnikar. Ali isto tako normalno pokušati da se vadiš i da nastaviš dan. Bošlo je skoro bilo da je ribnikar u ponovu učenik udneo nož. Jeste, sve. To je to. Pa nismo Jelena, Boško i ja krivi ako nešto kažemo, a ona je koji uneo nož ponovo u ribnikar gde je bio masakr u maju mesecu. I odgovor na to pitanje nije bilo. Ništa. Tražit ćemo ga. E, to je to. To su nam teme. Ne možemo nas troje biti krivo. Vi postavljate kao novinari pitanja koje su vama interesantna kao novinarima, a ja odgovaram kao profesionalno. Dobro, ajde, u ovom smo... I ima puno senzacionalističkih pitanja koje ti nismo i nikad ne bismo postavili. I ne treba, sigurno. Čini nam se da je juče bilo bolje, možda i zbog toga što ja nisam radio ovakve emisije, pa mi se činilo da sam bio u nekom drugom svetu. Ili se svet promenio? Kratko, da ili ne? Svet se promenio ili nije? Rekao sam, Boško, to jednom i već sam dosadan, valjda mator sam pa onda... Nauka je, ponavljanje je... Individualni radikalizam je upropastio ovo društvo. Pa ćeš doći put malo bolje da obisliš meni. Oči tebi, Jelena, ti napravi jednu emisiju pa ćemo... Daj nam jedan odgovor iz ove sfere. Yesterday. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.